mogla. Zna i on tebe gleda mrtvim okom s druge strane. Da znaš i da pamtiš šta god misliš, sad da si to oko i taj vir, to si ti. I otvaranje novih radnih mesta. Za otvaranje novih radnih mesta. Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na najveći napad show. Da se vratimo unazad koliko x godine, nebitno. Kako se Da, tvoja... sad već jako mnogo, ako ćemo u detinjstvu. Nije mnogo, ajde. Godine su kažu samo broj. Kažu, mlađi tako kažu, da. Dobro, ti još spadaš tu u mlađu generaciju. Pa, ajde, recimo. Kako su radile tvoje interesovanje zapravo? Pošto se, jel te baviš muzikom, po čemu si, da kažemo, najpoznatiji, pisanjem, kolumne koje pišeš, koje intervjuje koje daješ, na super način prenosiš odlične poruke. To se zamenilo, kolumnisanje se još spominje u biografijama, zapravo to ne radim već godinama, čitavu deceniju i duže, ali da, i to je bila jedna od formi pisanja kojima sam se bavio. A priča o zainteresovanosti nije ni malo originalna, jednostavno neke stvari ti se dopadnu, pa onda razmišljaš jel mogu ovo i ja. Bilo je i stvari koje su me zanimale, pa sam skontao da to ne mogu ja. Tipa crtanje, čini mi se. Ako se dobro sećam nekih ranih priča. Crtanje, da, u crtanju sam još i zaplivao, ali sam prosto procenio da drugi ljudi to rade mnogo bolje od mene i ja, eto, tu imam nekog početničkog staža. I onda bilo kao... Ili početničkog dara, mislim da postoji čak i to, dar koji je limitiran. Može do ovde, ne može preko. Procenio sam da neki drugi ljudi mogu i da možda u pisanju mogu da dam svoj maksimum, a ne u crtanju. Ali recimo sa sportovima je bilo mnogo lakše, da sam vidio da nemam veze s mozgom, da sam smocan sa svime što podrazumeva loptu. Nemam veze sa nogama. Ne, da, ni sa rukama, ni sa čim. A ljubav prema jeziku, prema pisanju, verovatno u stvari ljubav svodljiva na dobru priču, je ono što je uspelo da nadjača sve ostalo. Ja sam od malena bio taj, onaj što davi da mu čitaju priče. I počelo je usmenim pripovedanjem, da tako kažem, kao i sa svima nama. Neko ti priča bajke, ili ti priča, ili ti čita priče za laku noć i tako dalje, a imaš tu decu poput mene koji su nastavili da zahtevaju da se to nastavi i onda kad više nisu bili baš tako mali. I ništa, jednostavno sve se svodi na to da kažeš sebi pa da li ovo mogu i ja. Ja bih voleo da jednog dana budem onaj koji pripoveda priču, a ne samo onaj ko priče sluša. Naravno, jedno ne isključuje drugo, ti ćeš uvek ostati onaj koji voli i prati tuđe dobre priče kroz sve zamislive medije koji su tu da se priča i ispriča. Ali to je to. Prvo... To je, da kažem, prvi kontakt sa tim narativnim delom preko... Da, kao i svi. Bake, verovatno. Neko ti čita priče i onda samo što se neki od nas u to zaljube više nego ostali, pa... A muzika? Pa potraje. Muzika se desila usput, znaš, moja privatna geneza je u stvari potpuno obrnuta od moje, da kažemo, javne geneze, gde se prvo pojavila muzika, pa tek onda proza, a iza kulisa, u stvari sam još u osnovnoj školi imao nekakve, ja sam zamišljao su to nekakvi romani, priče iz nekakvih poglavlja koji čitaju drugari i čekaju kad ću da napišem sledeće poglavlje, da donesem to, da to čitamo. I onda se muzika desila, onda se desio hip-hop. Vjerojatno si slušao pa si po istom principu. Da. Želeo bih ja. Pa da, kažem ti, na taj način te svoje priče da pričam. Ništa tu nema posebno mistično. Uglavnom su svi okolo bili rockeri, punkeri, metalci, pa mi je i to milo, jer tu sam odrastao, onda se ovo pojavilo kao nešto novo. I kao, ja sam razumeo da je to nekako pesništvo na ritam, da je to neko pripovedanje na ritam, kao možda bih mogao da probam i ovo. I onda u osnovnoj školi s drugarom, kao imaš one stare kasetaše, da, i nekakav synthesizer, pa ima ono nekoliko... To sa Dexterom priča, o njemu? Ne, još pre toga s Dexom, da.
imaš ono, ima 2 programirana ritma, eventualno 3 su već luksuzi, sad pustiš i ono tera u nedelu, da kao mi nešto preko toga sad kazujemo svoje stihove, a kaseta što snimi. Mislim, to je priča koju bi ti svi ispričali, koji sad imaju... Pa jeste tako, da. I onda u jednom trenutku samo, kako se to i desi i kako mislim da je najlepši scenario, pomisliš da to možda može i da se uozbilji, da možda sada, ok, vidiš, sviđa ti se... Da nisi više nivo, da studio, vratno nađeš neki... Da. Nađeš studio, nađeš drugare koji su zagrejani za to isto i kao ajmo da nešto probamo zajedno i onda kasnije kuda god te to odvede, ali u principu, znaš, kad ljudi pitaju kad si odlučio, recimo za muziku konkretno, kad si odlučio se baviš time... Ti poziv, jedan deo poziv. Ja uvek kažem posle prve ploče, jer mislim da pre toga ti nemaš nikakvog materijala, na osnovu kog možeš da doneseš ozbiljnu odluku. Ti se tu igraš nečega, pokušavaš, lepo ti je, pa se onda desi da neke ljude to i zanima, pa se onda desi da neke ljude to naravno i ne zanima, nekima sviđa, nekima vrlo ne. Bukvalno dobiješ totalnu sliku šta bi desilo sa tvojim radom. Jeste, dobiješ... Kako se reflektuje tvoja energija. Znaš, dobiješ sliku ne samo o tome šta je tuđa percepcija tvog rada, nego i o tome da li ti jesi ili nisi osoba koja pristaje da unedri sve to u svoj život i da mu ti izazovi i pritisci postanu svakodnevica. Pa baš to, u odnosu na njihove reakcije, kakve god da su, ti vidiš da li si spreman za taj mač. Pod čime zaista mislim i na pozitivno, ne samo na negativne. Ljudi, znaš, najčešće bi pomislili da je hejt ono što je teško unedriti, a isto je i s ljubavlju. A to je zato što... Isto je i s ljubavlju, ti imaš potpune ludake koji misle da te vole. Imaš i potpune ludake koji misle da te mrze, ali svejedno, ništa od toga, kako bih ti rekao, nije tvoja svakodnevica. Ti i dalje po običnim danima sediš sa svojim prijateljima, razmišljaš kako da napraviš to nešto i nisi izložen ni ljubavi ni mržnji. Onda kad se izložiš, kad izađeš iz kuće, ti shvataš da i jedno i drugo treba da nađeš mesta gde ćeš da spakuješ, u koji fioci u tvojoj glavi to sad stoji. I mislim da je, zato kažem, prva ploča ili u slučaju književnosti prvi roman ili u slučaju bilo čega što zamisliš prvo nešto što napraviš, je u stvari prvi trenutak kad imaš čitavu sliku ili skoro čitavu i tad je pošteno reći sebi ja ovo mogu ili ja ovo ne mogu. Oba su potpuno pošteno. I tako se desilo i ovde. Jednostavno, u tom trenutku, pre sada već skoro 15 godina, procenio sam da je moja strast i moja potreba da se bavim time jača od onoga što me u svemu tome muči ili pritiska na bilo koji način. I onda kažeš sebi, okej, to sam ja. To sam ja, mislim, i zato je meni od uvek žao, znaš, kad pričam sa mlađima od sebe, što najčešće... Padaju. Da, ali na čemu tačno padaju, znaš, mi smo dočekali trenutak da u stvari da je najnormalnije odreći se onoga što je tvoja najveća strast, ukoliko ona ne zvuči dovoljno u novčinu. Znaš, svi bi da budu menadžeri ili IT-evci ili ne znam šta, što je naravno potpuno super, ali ne možemo svi biti to. A mislim da smo svi danas, mislim svi, ja više ne, ali sa svojim godinama, ali srednjoškolci današnji u razgovoru s roditeljima i sa svojom okolinom ne bivaju ohrabreni da gaje to što jesu i u čemu već pokazuju neke onako afinitete. Da, neke već pelcere, odnosno pupoljke budućeg možda uspeha, bivaju savjetovani da je to možda zaluđivanje i da ostane. Znaš, odeš u Dado, pogledaš savršenu predstavu sa klincima, iza toga ide onaj deo kad možeš malo popričaš sa mladim glumcima i ti kažeš, sjajan si ili sjajna si, ovo mi je super, da li ćeš nastaviti da se baviš ovim, oni kažu ne. Oni kažu ne. Na prvu kažu ne. Da. Nema nečekanja. Ogromna većina. Pa mislim, ne kažem ti da ti to saopštavaju s naročito srećnim izrazom lica, ali to saopštavaju, kažu, to mi je sad hobi, to je sve okej, ali idem ja na prava ili... Ostavi trag. Sledeća tačka na koju bih želeo da se osvrnem jesu uticaji. Znači, to je deo gde bih želeo da čujem ko je više uticao na tebe, kako se tvoja ličnost zapravo gradila, da li su roditelji dosta
da kažem, dosta te pratili u svemu tome, ili su mediji dosta bili zaslužni, ili čak društvo, okolina. Na osnovu čega je zapravo... Pa sigurno sve to, znaš, mislim, čovek je izložen svim uticajima i svi uticaji utiču. Da. Zato se i zovu uticaji, mislim, to je... A da li si dobio smernice, izvini, smernice od roditelja, recimo da, super, ili si pratio kroz medije nešto? Dobijaš ti smernice od svakoga, samo je pitanje šta ćeš ti da od toga osjetiš stvarno svojim, da, i da ugradiš u sebe. Mi smo ti svi hodajuća eklektika svega što je ikad ušlo u našu glavu. Jasno. Ja sam sve to što je prošlo pored mene. Pa jeste, što bi rekao Oskar da viče čovjek sam i sve ostalo. Mislim, ali mislim da je jedna od važnih tačaka u svačijem odrastanju pobuniti se protiv roditelja. Ne sad na neki radikalan način, ali prosto... Ne namerno, nego ako se slučavi mišljenja, u stvari, vrlo namerno, ali prosto, znaš, kao, treba razumeti, čini mi se da je i vaspitanje koje dobijemo od roditelja jedna vrsta paketa u kom ima i stvari koje možda nismo sasvim mi, možda su to oni. Ima gomila lepih stvari koje želim da budem i ja, a evo ima ovde i 2-3 koje ne žele budem nikad. Na primer, da. Uopšte, znaš, ja sam protiv te ideje da moramo da prihvatamo čitave pakete, bilo čega. Apsolutno, da. Svojih književnih ili muzičkih idola, svojih roditelja, svog društva, ne, u svemu tome ima nešto što potpuno iskomunicira sa mnom kao bićem i nešto što je meni zaista potpuno strano i to ja nema mesta za to u meni. Znaš, a mnogi ljudi, znaš, zapadnu u dve krajnosti, ili se potpuno pretvore u svoje roditelje ili potpuno odbiju da budu svoji roditelji po svakom osnovu, to isto sigurno nije baš dobro, osim u radikalnim slučajevima gde su ti roditelji, ne znam šta, kriminalci ili ono, pa kao okej, ovo, ali čak i tu verovatno ima nešto, čak i kad je neko takav, znaš, što bi rekao R.R. Martin, ono, Hitler je bio veoma dobar prema životinjama i voleo že, mislim, taj čovek. Dakle, uvek ima od svakoga nešto što može da se probere, da. Ili što bi rekao Plinije mlađi, ni jedna knjiga nije tako loša da u njoj nema bar nečega dobrog. Tako da to je to, znaš, sve vreme ti se serviraju razni paketi, kako ih sad nazvasmo, a tvoje je da iz svega toga uzmeš ono što te čini, da, ili ono što ti liči na dobru smernicu šta želiš da budeš. Znaš, kao ovo nisam danas, ali bih ovo jako volao da postane, morat ću da radim na tome da stignem do ovoga. Tako da sve, znaš, bukvalno, ajde recimo ako pričamo o pop kulturi, sve utiče na tebe, znaš, čak i stvari koje ti se nisu dopale, utiču na tebe. Mislim, sećam se svoje vremeno na faksu kad smo pričali o tome sa jednim od naših profesora, da li treba čitati loše knjige. Kaže, da. Da, zato što ćete onda dobiti argumentaciju. Zašto čitaš ove druge? Da objasni, da. Kad te neko pita, dobro, a što ti kažeš da je ovo loše, ti ćeš reći zbog toga, toga i toga, nećeš pričati napamet. Znaš, sve to utiče na izgradnju ukusa. Naravno, stvari se malo komplikuju u vremenu u kom živimo, jer, znaš, nemaš beskonačno mnogo vremena da pročitaš i pogledaš sve, pa onda sledi selekcija i u tu selekciju sve manje upada nešto za što nakon 3 strane ustanoviš da je loše. Da. Ali kažem samo da ko može sebi da priušti takav izlet, uopšte nije rđavo. Dakle, primećivo sam šta mi ima smisla, šta mi nema smisla i kod roditelja, i u društvu, i u popularnoj kulturi, i na kraju svega toga izađe neki sadašnji ti, a taj sadašnji ti nije dovršeni oblik tebe. Ja mislim da mi nešto postajemo sve do smrti. Da. I to se tek tad može pouzdano reći ovaj je bio to i to. Sve do tad još ima šanse da nešto postaneš. Materijala da ne dograđaš ili da degradiraš. Jeste, i mislim da to treba. Svako ko je u prilici da radi na sebi na bilo koji način, bolje bi mu bilo. Pa, evo ti primjer ovih realitija, koji god da su. Ja baš to uzimam kao odličan način da detetu kažeš, sine, ovo sutra ne treba da budeš. Ovo ne valja. Samo iz tog razloga. Zavisi s kim pričaš, ti kažeš to, a ja sam evo juče, prekjuče baš okačio na društvene mreže
voditeljka, ne znam čega, zadruge, šta li, naslovna strana i piše i deca treba da gledaju reality. Sad, ovo malo pre što sam kazao da treba videti i da je loše, da bi... Pa da, ja mislim da u tom smislu treba iskoristiti to. Ne treba da mu daš kontra kao judo. Okej, znaš, samo govorim da se ne treba overdozirati. Za reality se vrlo lako shvati da su loši. Ne moramo sad svakog dana da pravimo istraživanje, da gledamo dokle to ide. Ide dokle hoćeš i jednostavno... Ko znam da je kraj, njoj ne znaju. Da. Stvarno ne znaju, pa Nena, moja drugarica i koleginica iz benda me nedavno podsjetila da sam negde izjavio pre koju godinu da je budućnost realitija snuff film. Oni snimci, silovanje ili ubistva i crno tržište gde perveznjaci... Kao što je pre bio Mračnjak kom, ne daj Bože. Da. Plaćaju ogromne sume kao da bi dobili taj snimak. Ja sam negde iskomentarisao da reality neće da se smire dok ne stignu u tu tačku, a možda ni tako. I evo sad mi tu imamo reality prenos nečije sahrane, izjavljivanje, šta imate da izjavite o smrti svog oca, takve neke stvari čujem. Ali ja, da se razumemo, ovih dana pomalo i revidiram svoj stav o tim pojavama. Jer eto, pitaju me u Ninu, recimo, da li je ceca u čitankama vrhunac našeg poniženja. Jer kažem, nije. Jer šta smo mi uradili da to ne bude tako? Šta mi radimo? Evo, prošle godine ovde... Da li su se potrudili da to ne dođe? Ovim godinama, ovim ulicama je šetalo najviše 50, 60, 70 hiljada ljudi možda na dan kad nas je bilo najviše. Ostali su odlučili da se to njih ne tiče. Prema tome, što ceca ne bi bila u čitanku? Ja baš jedva čekam dan kad će nekim gradskim ukazom da se naredi da nam se svima cecini stihovi ispišu po zgradama i privatnim kućama. Da vidimo da li će tad neko zaista, ali ne da kaže meni se ovo ne dopada. Da uradi nešto povodom toga, izađe na ulicu i da kaže ljudi, jesi i vama, vi vidite kuda ovo vodi. Sve dok to nije tako, sve dok u 2-milionskom gradu 50.000 misli da to nešto nije lepo, da fantomi u Hercegovačkoj koji maltretiraju građane mogu je to biti bilo ko od nas, da je to sve u fascikli, ja se u to ne mešam, to je sve politika, to ne mogu ja to. Okej, ajmo onda da dočekamo... Ne da Bože zapitaš, čekaj, možda da ti treba. Pa, ja ne znam, da, upravo to. Šta je sada mera? Gledamo pre neki dan novu predstavu Minje Bogavac o ribarima, prvenstveno o Loli ribaru, a onda i o ocu ribaru i o Lolinom bratu. Jedna sjajna predstava koja postavlja suštinsko pitanje gde je tvoja crvena linija posle koje više ništa nema smisla. Linija i svega, mere. Linija za koju kažeš ovo ne može. Ja sad više ništa drugo ne mogu da ustanem protiv ovoga, jer ovo apsolutno unižava svako moje ljudsko dostojanstvo. Ispostavlja se da je naša crvena linija vrlo pomerljiva i da se svakog dana pomera, a hvala Bogu ima i ko nas testira, da vidi dokle to može i svaki put je naš odgovor može. Pa mislim onda okej, onda reality i ceca u čitankama. Da, jasno. A koliko je recimo danas snaga roditelja? Koliko je roditelj zapravo može današnjem, da kažem, modernom detetu da usadi kulturu, da ga oblikuje po svim vrednostima, bontonu, da li može? Nije lako, da samo gledalci razumeju, ja ovo pričam kao ne roditelj. Dakle, sve što ja kažem treba uzeti sa rezervom, ja mogu samo da zamišljam kako je u njihovi koži. Jedino što sam siguran je da je jako teško, jer prosto drugi izvori informacija su prisutniji i dostupniji nego ikad. I onda sama tvoja reč kao roditelja... Mnogo slabija. Da, tako je. I tvoj autoritet roditeljski je stalno pred vrlo teškim izazovima. Međutim, ovo što sam malo pre ispričao pokazuje da većina građana nije naročito borbena. A nisam siguran da su svesni da je i to vrlo velik primer i vrlo velika lekcija za klince. Prosto, mi često komentarišemo to, eto, mladi su nezainteresovani, eto, mlade baš briga, eto... Ima svega toga, Ko je tu da ih zainteresuje? Ali do toga se dođe, upravo to. Znači,
ako je klima takva da ne vredi ništa i nećemo da pokušamo ništa i mi se ponašamo kao jedan kolektivni samrtnik, kako bih rekao, koji čeka da umre jer nema leka i sad tako sedimo i ležimo i čekamo, a kako onda očekujemo da sad će klinci da nas spasu našeg sopstvenog prokletstva? Će oni da ustanu i da kažu, ne može više ovako? Što bi? Možda će, da, izvinim se prekidam, ali možda će biti ružno da taj primer uzmem, ali po fazonu, oni koji su nam gradili državu 90-ih nam kritikuju današnju decu. Tako je, pa to je... Šta si ti uradio? Naravno. Zašto na decu svaljuješ ako... Treba reći jednu stvar vrlo pošteno. Ta opšta malodušnost u kojoj smo mi zapali nije nikakav fenomen koji se ne može objasniti. Otkud sad to? Potpuno je jasno otkud. To su vrlo opravdani razlozi. Jasno. Na koje ja ni slučajno ne bih unižavao koliko god bio razočaran time šta smo postali danas. Meni nije nejasno kako smo postali. I to sve stoji. Međutim, to ne urušava suštinsko pitanje koje glasi, a šta ćemo sutra? Ja znam, kad smo rušili Miloševića, bio sam srednjoškolac. I to u vrlo malom gradu. Izašli smo da blokiramo autoputeve, eto, toliko smo mogli, pa smo to i radili. Ali, hoću reći, ne mogu ja, recimo, ali ne mogu ja sad da čitam bukvicu ljudima koji su tu po BG-u gutali suzavac i tako dalje. Jasno. Ali ono što zaista pokušavam da kažem jeste da je sad 2018. Da li smo mi zaista ljudi koji će trpeti svakodnevni zulum još 20 godina govoreći ma ja sam 2000-te progutao suzavac za džabe, neću ja to više. Ljudi, postaje sve gore. Ja sam čvrsto uveren... Princip kuvane žabe. Tako je. Čvrsto sam uveren da ne možeš pristati na loše. Kažeš, okej, ovo sad nije baš najbolje, ali... Ali ne ratujemo, to je bitno. Da, i ajmo sad to, kao, ako je ovo nivo lošeg, okej, živi se, aj nek bude. Ne, pogoršava se. Ova vlast nije ista ko 2013. ni 14. a boga mi nije ni ista ko 17. Nisam siguran ni da je ista ko pre mesec dana. Nisam siguran ni da je ista kao juče. Nisam siguran da je ista dok sam dovršio ovu rečenicu. Da. Ostavi trag. Koliko knjiga zapravo je snaga knjige održiva, koliko ima utjecaj zapravo knjiga u odnosu na internet, gde svako može da piše i gde je gomila dezinformacija i informacija. Misliš, izvini, na digitalnu knjigu ili na internetu uopšte? Na pisanje na internetu? Na internetu uopšte, da. Kao izvor informacija, znaš, knjiga koja oblikuje kakav god žanr. Zato te i pitam, pomislio sam da možda misliš na digitalne knjige, tu bih rekao da... Ne, mislim na internet. Tu nema neke štete, prosto i digitalne knjige čita onaj ko inače čita. Ovako da knjiga, kao takva, ne gubi ništa, a nisam siguran ni da knjiga u papirnom obliku naročito gubi, zato što, evo, i muzika je dostupna svugde, pa se ljudi sve više okreću gramofonu i pločama, jer je ugođaj lepši i drugačiji. Ja mislim da zbog trenda, isto da ti kažem, ali dobro, to su različite. Pa ima i toga, pazi, svašta nešto bude trend. Znaš, ne može se ništa novo izmisliti, nego sada reciklira se nešto staro. Ima i toga, znaš, ali recimo, evo, ja sam nabavio gramofon pre koju godinu, zato što sam shvatio da naravno i ja isto živim ovde i sad, pa se i sa mojom pažnjom dešava ono što se inače ljudima dešava s pažnjom. Previše se tu skipuje, previše se tu klikće, i onda sam poželao da vratim sebi koliko mogu onaj utisak da se albumi celi slušaju. Niko neće baš sa gramofonom da preskače pesmu i da nabada iglom, nego pustiš i uživaš. I onda čuješ sve, to je recimo bio moj razlog. Ali misliš da muzika, izvinjam se, knjiga, da gubi jačinu i snagu neku svoju u oblikovanju? Književnost kao grana umetnosti je odavno pred raznim izazovima. To nije ništa novo, samo je sad gore nego što je bilo. Prosto, počeli smo ovaj intervju pričom o pričanju priča. Mnogo šta danas priča. Teatar priča, s tim što su književnost i teatar uvek to i radili bratsko-sestrinski. Ali onda je kroz istoriju došao film, pa su došle i serije, pa je došla i muzika koja takođe nešto pripoveda, vrlo često biva... Neku poruku šalje. Da, biva vrlo pripovedna.
razni su načini da se ispriča priča i ljudi biraju koji im je atraktivniji i prijemčiviji. Mislim, video igre pričaju priču, ti ideš kroz njih vrlo često tako što imaju priču. A sve to onda može da se shvati kao neka konkurencija književnosti, a i ne mora, prosto ljudi se opredeljuju za onaj oblik priče, kažem opet, koji je njima najprijemčiviji, a da, izvini, ali strip takođe isto priča. Uzmi u obzir da se verovatno manje kupuju knjige nego što se koristi internet, znaš? Dobro, ne, naravno, to prosto sve to stoji, ali književnost tu nema nikakvu korist od ljutnje i jadikova, što je prosto tako. Ja još uvek verujem da književnost može da ispriča priču na načine koje druge umetnosti ne mogu. Ali da li može da dopre? Pa, da li može da dopre, znaš, nikad onoliko koliko bih ja voleo, ali nisam siguran ni da ne dopire, prosto. To se vidi i po tiražima, to se vidi po tome koliko će ti ljudi prići pa reći, ej, pročitao sam, svidelo mi se to i to poglavlje, karakterizacija tog i tog junaka, ta ideja, sve se to dešava, prosto knjiga je odavno izgubila baš taj istorijski uticaj koji je imala onda kad nije imala ovoliku konkurenciju, to je ono što se desilo, ali kažem opet tu nema nekog baš mnogo sad velike neke vajde od kuknjave. Generalno, znaš, svake godine kad se desi sajam knjiga, mi kao društvo malo upadnemo u tu jamu strašne javne bitke, kako sad ovaj izdaje knjigu, za šta će biti s našom decom, šta će biti s našim čitnicima. Ja mislim da u tome ima izvesnog preterivanja, jer se polazi od teze kako sad, eto, taj čitalac neke voditeljske literature ili vlogerske, kakve sve ne. Sad taj čitalac, kad bi mu se samo stavio u ruke neki književni klasik, on bi se naglo prosvetlio i nikad više ne bi čitao ovo. Ja u to ne verujem. Isto kao što ne verujem da bi bilo ko čita klasičnu književnost ili kvalitetnu savremenu književnost, da se taj može iskvariti ako mu slučajno u ruke gurneš sad nešto od ovog treša, pa će kao sad on kaže, u stvari, ja ovo želim celo život. Svako bira šta želi. Ono što je moj utisak jeste da se promenila samo jedna stvar. Pojavile su se knjige za ljude koji inače ne čitaju. I to jeste čudno, i to jeste neobično, i nije nam lako da delimo, da se nađemo na istom mestu s tim ljudima. Kao onda kad si snimao vlog o onom što je mitingovao. Recimo, tako je. Nije najprijatnija stvar da ti sad tu 7 dana deliš prostor s ljudima koji su tu zaista iz sasvim drugog razloga, i ti razlozi su međusobno sukobljeni. Imaš neki utisak invazije prostora, kao ovo je nešto naše, mi nemamo mnogo toga našeg, znaš, kao nekultura je zauzela sve, pa da, stvarno sad morate i ovdje. Međutim, to je... I nekultura je naša. Da, ali ja ovde pričam iz ugla kulturnog radnika, naravno. Šalim se, naravno. I kao sad, znaš, ima tu neke neprijatnosti u vazduhu, ali prosto mislim da smo vrlo malo ljudi zainteresovanih za stvarnu književnost izgubili zato što se pojavila ova. Mislim da je mnogo više stvar u ružnoj slici, koja nam se ne dopada, ali nisam siguran u opasnost koja iz nje izlazi. To je isto tako i bilo, samo se sad dešava na istom prostoru i ti to moraš da gledaš. I sad je potpuno jasno da kao da, ovde sedi pisac i potpisuje knjige, slavni domaći pisac, recimo neki, tu sad baš i nije gužva, a vamo je gužva. I sad razne neke stvari pomisliš dok to gledaš i nije ti baš drago što je tako, ali niko od ovih neće preći ovamo, niti obrnuto. Takva je situacija, takva je klima i to je to. Već smo bili podeljeni. Čak i sami klinci, a jedino verujem da se za njih vredi boriti, pa pravo da ti kažem, ja sve nešto tako mislim sad sa ovim godinama, kad se setim svojih srednjoškolskih dana, pa vrlo smo bili opredeljeni. I vrlo su mi male šanse bile da preokrenem bilo koga koji je još tad rešio da sluša 200 na sat i da ga ništa ne zanima književnost, teatar, strip, muzika ili bilo koja umetnost. Da, podeljenost uvek mora postoji i kontrasti da bi se... Ima nekih ljudi koji se lome i koji se nisu još našli i tu vredi, vredi
kročiti u sivu zonu i boriti se. Samo mi se čini da ne treba precenjivati kvadraturu sive zone. Koliko stanovnika, koja je naseljenost prostora kog nazivamo sivom zonom. Pa i ne tako velika kako volimo. Da ne bi na kraju bio odbojan i manji toga. Ali da se razumemo, to kada govorim pričamo o umetnosti. A kad pričamo o međuljudskim, odnosno ljudskim vrednostima i društvenim vrednostima, tu mislim da se može i mora uticati u krajnjoj liniji, postoji nešto što se zove zakonima. Mislim, malo društveni dogovor šta je pristojno, a šta nije, je malo i društvena zapovest u društvima koja to jesu i koji imaju sistem. Tu već mislim da ne treba biti popustljiv, ali za ovo prosto radiš svoje najbolje što možeš. Ko je sklon umetnosti sklonje, ko je neopredeljen, učini sve da ga opredeliš, a prosto prihvati da mnogi ljude to zaista ne zanima i jedini način da se umetnost njima dodvori jeste da se potpuno banalizuje, se pretvori u kursadžije da bi sad kao postala prijemčivija većini. Da, ali onda više neće biti umetnost. Ne radi se tu, znaš, o snobovluku i nekom elitizmu, pazi, neki ljudi rade i to, ja sam uvijek bio protiv toga, ali sam takođe protiv toga da umetnost sme da se potpuno uprosti, čak uprostači, da bi se udvarala ljudima koji to zaista ne žele. Nisu pre toga obraćali pažnju. Mada, ja sad govorim o tome koliko tu može umetnika. Mislim da mediji i državna politika tu pak vrlo mogu. Nacija se ipak vaspitava, to vidimo po tome kako se ponaša danas. Dakle, šta joj plasiraš masovno, kako ti kažem, ja sam stvarno siguran da bi čak i ovi kompozitori, neoklasičari doživjeli potpunu popularnost kad bi ih sad masovni mediji emitovali non stop i onda bi to ko prosto ljudi rekli kao nisi čuo za Maxa Richtera, si normalan, kao gde ti živiš. Tako da... Veliki uticaj mediji. Jeste, naravno, da ne živimo u državi koja misli da reality ima mesto na programima s nacionalnom frekvencijom i koja misli da Skupština treba da izgleda kao reality, koja misli da je normalno da policija uđe u reality nekog uhapsi. Dakle, da policija jedne države saučestvuje i čak fizički svojim prisustvom učestvuje u realitiju. Sasvim sam siguran da takve stvari vrlo oblikuju naciju, da se to vrlo radi namerno i da će to imati svoje posledice. Evo već ih ima. Da.